Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas imam jedan update video koji sam radila pre nedelje, to je skoro pretprošle nedelje, ja mislim, vezano za nestanak Karli Nicole Russell. Vreme kada sam ja izbacila video, već su izašle neke nove informacije i nakon toga izašlo još novih informacija, tako da sam rešila da je bolje da snimim ceo update video nego da vam ono pišem u komentarima šta se novo desilo, zato što se svašta izdešavalo, izašlo je dosta novih informacija, tako da sam želela da podelim to sa vama. Ako želite, možete da gledate i prethodni video, mada ću ja i danas brzinski preći ono o čemu sam pričala u prošlom videu, tako da ćete imati sve informacije i u ovom videu, malo onako sažeto u odnosu na prošli. Policijski istražitelj u Hooveru, Alabami, gde se nestanak navodno kidnapovanje desilo. Sastavili su vremenski okvir svega što se desilo od trenutka kada je Karla napustila posao do njenog nestanka pa do njenog ponovnog pronalaska 48 sati kasnije, znači nekih 50-ak sati koji obuhvataju njen nestanak i ono što je desilo pre njenog nestanka, kako bi mogli bolje da približe to šta se desilo tih par dana. Pre nego što krenem sa tom kao vremenskom linijom svega što se desilo, Carly je iznenadno nestala nakon što je pozvala hitnu pomoć 911 da prijave da je videla malo dete sa strane autoputa dok se vozila sa posla kući. Znači, bila je na telefonu sa policijom, prekinuli su taj poziv i ona je pozvala svoju snajku, devojku njenog brata, gde je razgovarala s njom i jednog trenutka vrisnula. Posle toga se ništa nije čulo. Kada je hitna pomoć stigla na mesto, pronašli su Karlin automobil, međutim nje nije bilo, traga ni glas od Karli, niti tog deteta. Nastala je ogromna potraga za njom, koja je trajala, kao što sam rekla, 48 sati. Njena porodica je bila potpuno izbezumljena. Na svim društvenim mrežama se pričalo o njenom nestanku, da li je ovo trgovina ljudima, da li je kidnapovana, da li je doživjela nervni slom, da li je nestala, šta se desilo. Sve dok se 2 dana kasnije samo nije pojavila ispred svoje kuće, bosa, potpuno dobro. I svi su onda bili još više zbunjeni šta se desilo. Ona se vratila kući u subotu, to je bio 15. jul, 2 dana nakon što je prijavljena kao nestala osoba. Tada je ispričala istražiteljima šta je se desilo, kako je bila kidnapovana, što je dokazano da nije istina, zato što je 24. jula Karla je dala izjavu preko svog advokata u kojoj je priznala da je izmislila celu ovu priču. I 28. jula ona je optužena za 2 prekršaja zbog lažne tvrdnje da je kidnapovana. Ja ovo snimam 1. avgusta, tako da je to par dana od kada je ona zapravo optužena za to, tako da ćemo vidjeti šta će dalje težavati i kakvu će zatvorsku kaznu dobiti, jer se nadam da će biti zatvorska kazna. Nekoliko dana pre Karlinog nestanka policija je otkrila neke jako čudne pretrage na njenom kompjuteru. Kao jako pametna ideja da ako planirate da uradite nešto, da počnete neki zločin, da to istražujete online. Kao policija neće naći vašu istoriju na internetu, koliko god vi se potrudili da to izbrišete, skoro je pa nemoguće da izbrišete to da policija ne može da vidi šta ste vi googlali. 11. jula je pretraživala morate li da platite za Amber Alert, upozorenje, što je, mislim, pretpostavljam da se već upoznate sa tim šta je Amber Alert, ali pravila sam celu podcast epizodu o tome šta je Amber Alert i kako je nastao, o slučaju Amber Hagerman, po kojoj je i nazvano ovaj sistem upozorenja. Ostavit ću gore da vam izađe podcast epizoda ako želite da je oslušate, pogledate na YouTube-u ili možete da slušate na platformama Spotify-u, Deezer-u, Apple, Google Podcastu. Uglavnom, to je sistem upozorenja koji upozorava kada je neko dete nestalo, u nadi da će neko prepoznati dete sa slike ili automobil ili počinioca ovog otmičara kako bi dete moglo da bude u najkraćem mogućem roku pronađeno i bezbedno vraćeno kući. 13. jula je pretražila kako uzeti novac iz registra da ne budete uhvaćeni. Tog istog dana pretraživala je i autobuska stanica u Birminghamu, zatim nešto kasnije jednosmerna autobuska karta od Birminghama do Nashvillea sa datumom polaska 13. jula. I kasnije te večeri tog istog 13. jula je istraživala film Taken. Znači, to su bile neke njene inspiracije, nešto što je ona istraživala. Također mislim da je istraživala i to
kao koje su najstarije godine za Amber Alert, što je, ja mislim, u zavisnosti od mesta gde se nalaze, ali se uglavnom radi o 17, 18 ili 19 godina su kao najstarije, dok je sama Carly bila starija, imala 25 godina. Tako da svakako njen nestanak se ne bi objavio preko Amber upozorenja. Četvrtka, tog 13. jula, kada je to istraživala na svom kompjuteru, u 20:20 časova napustila svoje radno mesto u Birminghamu, što je nekih 15 km od Hoovera, mesta gde je živela. Carly je tada naručila hranu iz obližnjeg restorana u tržnom centru The Colonnade, što je bila neka mediteranska hrana za nju i njenu majku. Pokupila je hranu, zatim se zaustavila u Target supermarketu na autoputu 280, gde je kupila neku granolu, to su kao one kao božita čokoladice, i takođe čizic, krekere. Na parkingu je bila do 21:21. Znači, te iste večeri kada je krenula sa Target parkinga u 21:34, Carly je pozvala hitnu da prijavi dete na autoputu. Rekla je da je stala da proveri dečaka, to je saopštila policija. Dok je razgovarala sa policajcem u vezi sa detetom, Carly je u svom automobilu prešla oko 600 metara. Znači, ona je razgovarala i pričala o tome kako je tu i kako gleda dete i kako će biti tu dok ne dođe hitna pomoć, ali je sve to vreme ona vozila i odvezla se 600 metara, što znači da nije bilo nikakvog deteta. Posle tog poziva hitne pomoći, koje je trajalo manje od 2 minuta, Carly je pozvala, kao što sam rekla, devojku njenog brata. I nestala je tokom tog razgovora nešto posle 21:36. časova. Devojka je razgovarala s njom, ona je razgovarala i zvučilo je kao da je izašla iz auta i da je pitala nekog da li si dobro, da li ti treba pomoć. Pretpostavili su da je pitala to dete, međutim devojka nije čula da neko odgovara Carly i tada je Carly vrisnula i to je bilo posljednje što su čuli od nje. Policija Hoovera stigla je na mesto u roku od 5 minuta nakon što je Carly pozvala policiju. Policija je pronašla njen auto, ali ni traga ni glasa od Carly u automobilu, pronašla njen mobilni telefon, periku i tašnu. Takođe su pronašli njen Apple sat koji se nalazi u torbi i tu hranu koju je naručila iz restorana. Međutim, ono što nisu pronašli u njenom autu jesu bile stvari koje je kupila u Targetu. Znači, ti krekeri i granola čokoladice nisu pronađene u automobilu niti bilo gde na licu mesta. Znači, kao da je osoba koja je kidnapovala rešila da se on ponese te krekere i te čokoladice iz nekog razloga. Nisu pronađeni ni omotači, znači ona to nije pojela tu. Očigledno je da je to ponela sa sobom. Ali kao ako bi ti otmičari poneli nešto iz auta, valjda bi uzeli njen novčanik, mobilni telefon, Apple Watch, uzeli bi nešto što je kao dragoceno, čega će moći nešto da dobiju, a ne bi uzeli kao krekere. 48 sati kasnije, kada se Carly konačno vratila kući, ispričala istražiteljima šta se desilo te noći 13. jula, jer mislim jedino je ona bila ta koja je mogla da im kaže šta se desilo. Rekli mi kako je jedan muškarac izašao iz šume i promrmljao da proverava dete. Muškarac je naterao da preskoči ogradu, on ogradu na autoputu, i da uđe u automobil. Znači, automobil se nije nalazio na autoputu, nego se nalazio pored autoputa. Carly je rekla da sledeće čega se seća da je bilo u prikolici kamiona sa čovekom koji imao riđu kosu i bio u društvu žene. Takođe je čula plač bebe. Pokušala je da pobegne, ali je ponovo uhvaćena i stavljena u auto vezanih očiju. Potom su odveli kući i pretpostavlja da su je drogirali, s obzirom da se ne seća svega, seća da su je svukli, misli da su je slikali, ali nije bila sigurna i misli da nije bilo nikakvog fizičkog kontakta. Znači da nije bila zlostavljena, maltretirana, niti bilo šta. Sljedećeg dana rekla je da je žena nahranila krekerima i igrala se sa njenom kosom. U nekom trenutku vratili su se nazad u vozilo i tada je uspela da pobegne dok je bila u oblasti zapadnog Hoovera i trčala kroz šumu dok nije došla do nekog dela grada koje je poznavala i vratila se nazad kući. Znači, navodno nju je neko kidnapovao i nisu ju radili apsolutno ništa, samo su je svukli i slikali za ta dva dana, što jako zvuči čudno, jer ako nekog kidnapuje, to uradi s nekim razlogom.
Kao, verovatno ću uraditi nešto, bit će nasilni ili će ona biti uspavana sve vreme. Kada je prijavljen Carly nestanak prvobitno tog 13. jula, pokrenuta je masovna potraga. U potrazi su učestvovali lokalne, državne, savezne agencije, velika grupa volontera koji su organizovali Carlini roditelji i također pomogla u potrazi. Bile su ponuđene nagrade od $50,000, koji su uključivali $20,000, od anonimnog izvora $5,000 koji su prikupili Crime Stoppers, $25,000 od kompanije za nekretnine, znači bilo je više različitih izvora koji su prikupili dovoljno novca da bi mogli da ponude takvu visoku nagradu za bilo kakve informacije o Carlinom nestanku. Policija u subotu 15. jula u 22.45 prima poziv od porodice koji ih obaveštava o njenom povratku kući. Policija je odmah reagovala, odveli su Carly u bolnicu i ono što je policajac rekao, ova istraga nije završena, još uvek radimo na ovom slučaju i radimo na ovom slučaju dok ne otkrijemo svaki dokaz koji nam pomaže da objasnimo 49 sati koliko je Carly Russell nestala. Sada se neko zataškavao se, kao niko ni o čemu ne priča, smišljaju se 5000 različitih teorija o tome šta se Carly desilo, niko ne zna ništa, svi su ekstremno zbunjeni, policija ništa ne objavljuje sve do 24. jula, znači 10 dana kasnije. Carlin advokat je putem e-maila poslao izjavu kuvar policiji koju je pročitao šef kuvar policije Nick Derzis na konferenciji za novinare. Moj klijent nije video bebu pored puta. Tražimo vaše molitve za Carly dok se ona bavi svojim problemom i pokušajima da krene napred. Shvatajući da je pogrešila u ovoj stvari, Carly ponovo traži vaš oproštaj i molitve. Policija tada saopštava da se sastaje za kancelarijom okružnog tužioca oko mogućih optužbi i petak, 28. jula, je Carly konačno optužena za lažno prijavljivanje policiji, lažno prijavljivanje identiteta, oba prekršaja za koje je kazna do godinu dana zatvora. Znači, najviše moguća kazna jeste godinu dana zatvora. Što je jako malo iskreno za ono što ona uradila. Carly se dobrovoljno predala policiji, osuđena je i procesuirana u zatvoru grada Hoovera. Puštena je uz kauciju od $1,000 za svaku od optužbi. Sada iščekujemo suđenje i šta će sve dešavati u ovom slučaju. Iskreno mi je neverovatno šta se desilo i da je ovo bila sve velika prevara, jer ako ste gledali moj prethodni video, ja sam verovala da je ona možda doživjela nervni slom i da je se sve ovo učinilo, da je halucinirala, da se prosto izgubila, nestala na ta dva dana i da neko se snašao i došla nazad kući kada se osvestila šta i gde je. Međutim, to očigledno nije ono što se desilo. Ovo je bila duboko isplanirana prevara i mnogi ljudi se pitali zašto, čemu, šta je ona ovime postigla, da li je to bilo zbog novca, da li je na porodica znala za to. Postoje neke priče o tome kako je ona uradila, kako bi privukla pažnju svom dečku. Razlog zašto je nastala ova teorija jeste zato što je neko vreme nakon što se Carly vratila kući, njen dečko podnosi zabranu prilaska za Carly i članove njene porodice. Što očigledno znači da se ovde nešto desilo, nešto čemu mi dalje ne znamo. Ne znamo što bih rekla. Iskreno, ono što je najsrce parajuće što vidim kod različitih ljudi, boje kože, koji su eto, crne boje kože kao i Carly, jeste što uglavnom oni ne dobijaju istu količinu pažnje za slučajeve kao ljudi bele boje kože. Znači, uglavnom ako ste tamnije boje kože, južnoamerikanci, afroamerikanci, dobijete mnogo drugačiji tretman u SAD-u i policija će mnogo lakše shvatiti vaš slučaj i manje će raditi na vašem slučaju. Ako se član vaše porodice nešto loše desi, šanse su da policiju neće da bude briga, da neće raditi na tom slučaju i da javnost neće imati dovoljno burnu reakciju kako bi se slučaj rešio. Što je nešto što vidimo kao pattern kod toliko puno slučajeva. I onda imamo ovaj slučaj gde je policija stvarno radila dobar posao, gde se javnost priključila, gde su svi na društvenim mrežama pričali o ovom slučaju i svi su se potrudili i skupljali novac, volonteri su išli da je traže. I onda saznate da ovo sve bila prevara, je tako jedan udarac za tu grupu ljudi, zato što znaju da će se ovaj slučaj koristiti protiv njih u nekim budućim situacijama gde će biti u fazonu možda i ova ista situacija kao sa Carly i sa njenim nestankom, što je stvarno užasno.
Ne znam uopšte šta je mislila, da li je mislila da će se izvući s ovim, da li je mislila da će se kao vratiti kući, da nikoga neće biti briga, će policija bude super kući si, ne interesuje nas šta se desilo ovih 48 sati. Ljudi koji su iz te okoline kažu da su bili prestravljeni, da nisu znali šta da rade, nisu smeli da idu da se voze autom zato što se plašali da će nešto slično da im se desi. Počeli su širiti različite teorije, priče toga kako se ovakvi slični slučajevi stalno dešavaju. Takođe, za vreme njenog nestanka bilo je puno porodica nestalih ljudi koji se bore za ovakve slučajeve, koji su izašli u podršku Karli, njene porodice i pomoć policiji da je pronađu i onda saznati da je ovo sve bila laž, da je ovo sve izmislila, još jedan udarac i za te porodice koji jesu izgubili nekoga i koji su neko strpani u koš sa svim ovim dešavanjima. Postavlja se veliki znak pitanja da li njena porodica znala ovome, što bi onda učinilo ovaj slučaj još mnogo gorim, ali ne znam da li znaju i da li su znali, ne znam da li ćemo to i saznati. Ne mogu uopšte da poverujem da bi neko ovako nešto uradio i kao motiv, eto možda da dobije pažnju malo svog dečka, da ga učini ljubomornim ili šta god je bio motiv, ili novac. S obzirom da su mnogi ljudi pitali šta je sa novcem koji je sakupljen za porodicu, verujem da je bio organizovan i GoFundMe u startu, šta je sa nagradom koju su sakupili Crime Stoppers i ti anonimni donatori, kao šta se s tim dešava, šta je sa tim novcem i da li je taj novac dobila Karlina porodica, jer sada stvarno ne bi trebalo da imaju taj novac. Ljudi su jako besni, pogotovo ljudi iz te okoline, zato što znaju da će ovaj slučaj uticati na odgovor policije, na neka slična dešavanja i verujem da je ovo jako sve frustrirajuće. I krivo mi je zato što sam ja uvek osoba koja će da bude na strani žrtve, što mislim da je uvek odgovor, ali u ovom slučaju sam stvarno u prošlom videu sam bila apsolutno sigurna da ona ako nije kidnapovana, da je samo doživjela nervni slom i da je to razlog zašto je tako pobegla, zašto je halucinirala, priviđalo se dete sa strane puta. I onda saznati da sve to izmišljeno je neverovatno. Ne znam šta da kažem. Kada budemo saznali šta se njoj dešava, sve ću vam dolu u pinovom komentaru. Kada budemo saznali kako će zatvorsku kaznu dobiti, ali kao što vidite, to će biti maksimalno godinu dana zatvora. Moja pretpostavka jeste da potencijalno neće ni dobiti zatvor, što može da se desi, ali verujem da će morati da plati neku kaznu zbog svih resursa koji su potrošeni na njenoj potrazi, tako da verujem da će morati da radi i da plati tu kaznu. Toliko ljudi se neko poistovetilo sa njenom pričom zato što je student koji radi, normalna devojka koja se vozila kući s posla, kao i svakog drugog dana i onda se ovako nešto desilo i ljudi su bili prestravljeni znajući da je ovo potpuno laž, je možda i dobro zato što onda neko taj strah neće biti toliko izražen iako ćete razmišljati o tome jer to realno može da se desi, ali nešto što su mnogi ljudi koji su u svetu trgovine ljudima i koji rade sa žrtvama trgovine ljudima i koji rade na takvim slučajima su pričali o tome da se prosto takve stvari, nažalost, ne dešavaju. Najređe kidnapovanja od strane trgovine ljudima jeste da vas tako neko random, kao nepoznata osoba, kidnapuje. To su uglavnom ljudi iz vašeg života, ljude koje poznajete, koji će vas ubaciti u lanac trgovine ljudi. Da li to bio neki vaš partner, možda neko novi koga ste upoznali, novi prijatelj, čak možda i član porodice, dugogodišnji prijatelj, dugogodišnji partner, muž, žena, mogu da se ubaci u lanac trgovine ljudima i to je uglavnom najveći način na koji će se tako nešto desiti. Takođe, zavisi mesta gde živi, uglavnom se to ne radi baš tako i traže žrtve koje nemaju porodicu ili koji oko kojih se neće dići toliko velika prašina, zato što slučajeve koji postanu mnogo poznati nestanka, postoje veća šansa da će ti ljudi zapravo biti pronađeni ako se radi o nekom slučaju koji će neko biti zataškan ili niko o njemu neće pričati, onda su veće šanse da će to ta trgovina ljudima proći uspešnije. Iskreno, ne znam šta da kažem, ovaj slučaj me malo bacio onako na neko razmišljanje o tome gde ide današnji svet, iskreno, zato što je neverovatno da neki ljudi stvarno ovako nešto rade i da razmišljaju, da prave plan, da ovako nešto uradi, da im to zvuči kao dobra ideja, meni bukvalno neverovatno. Ne mogu da poverujem da se ovakve stvari dešavaju.
To je to što se tiče današnjeg videa, ovo je samo jedan mali update slučaja koji sam obrađivala. Ako imate neke informacije koje su meni promakle, možete da ih napišete dole u komentarima, ja ću vam pinovati komentar kada budemo saznali koliku će kaznu Carly dobiti, ali ne verujem da će to biti baš u skoroj budućnosti, da ćemo baš ono, za par dana saznati, mislim da ćemo čekati malo duže da bismo dobili tu informaciju, ali pitanje je da li ću uopšte dobiti zatvorsku kaznu. Nadam se da ste uživali, ako je obavezno lajkujte ovaj video, subscribe se na moj kanal koji ste uradili i također zapratite na društvenim mrežama, Instagram i TikToku i zapratite moj podcast Generacija ubica. Posljednja epizoda bila je vezana za serijskog ubicu Davida Reparka ili ti Toy Box ubice, jednog od najužasnijih serijskih ubica ikada. I da, to je to. Vidimo se u ovom sledećem videu. Ćao!